Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je emisija intervju u produkciji medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je pisac Marko Vidojković. Pozdrav, Marko. Pozdrav. Hvala ti što si došao. Hvala što tebi. Si naš gost. Ajde za početak da te pitam, živiš od jezika. Na kom jeziku pišeš? Pa na srpskom jeziku pišem, znaš. Nemaš problem ono da li je srpski, da li je naš jezik. Zato ti, ne znaš što te pitam. To, hoćemo da bacamo sad vreme na tu priču. Da li je moguće ćemo gubiti vreme? Ja sam jednom prilikom kada me neko pitao, kada sam davao za jedan hrvatski portal prošle godine, kada je izašlo je baš vam hvala, ona istovremeno izašla u Srbiji, u Hrvatskoj, na srpsko-hrvatskom jeziku sa sve nekim raznim dijalektima, ta knjiga je baš specifična po tome, pa me neko pitao baš oko tog zajedničkog jezika ili ne znam nijem šta. Ja sam rekao da to jeste zajednički jezik, ali kada se pogleda da su narodi na ovim prostorima da većinom žive kreteni, onda bi trebalo taj jezik nazvati kretenski. Dakle, lagao sam, pišem na kretenskom jeziku, koji razumeju svi kreteni na prostorima od Slovenije do Makedonije, pa i južnije. Ne, na zašto te pitam? Ja, na primjer, sam malo specifičan među srpskim nacionalistima. Ja smatram da je srpska reč i povest, i stoleće, i točka, i tačka, ali nemam ništa protiv i da Hrvat kaže da je njegova hrvatska reč vek. U tom smislu, a dosta ljudi ne žele da odrede taj jezik s imenom i onda mu daju veštačko ime. Znam šta, ja mogu da ti kažem da sam učio u školi srpsko-hrvatski, to je fakat. A sada govorim i pišem na srpskom, to je fakat. Fakat je i da se taj jezik koji sam učio i ovaj kojim sada pišem i govorim ne razlikuju. Znači, ta razlika je rezultat onoga što se istorijski desilo od 80. kada sam bio u osnovnoj školi do sad. Prema tome, mislim da je više stvar, koliko to ide u ludilo, možemo videti da se i taj jezik se više i više usitnjava. Mislim da je to posledica toga, da imamo sad i crnogorski, bošnjački, i sve je to posledica ne toga da ti narodi imaju ne znam nija kakav jezički identitet ili ne znam nija šta, nego je posledica toga da ti narodi ne žele sa nama da imaju ništa. Znači, zašto? E, to te pitam. Zašto? Da. Mislim da ti narodi ne žele sa nama da imaju ništa od onog trenutka kako je krenula da se raspetljava jugoslovenska kriza. Jugoslovenska kriza, kao što svi znamo, je krenula da se raspetljava tako, to jest da se zapetljava tako, što je pokrenuto srpsko pitanje. Dakle, da li će pokrenuto je pitanje položaja srpskog naroda u Jugoslaviji, ono što se dešavalo paralelno jeste pad Berlinskog zida, jeste ujedinjenje Nemačke, jeste slom Sovjetskog saveza i komunizma, i onda smo ostali u situaciji u kojoj je Jugoslavija mogla da nastavi u najboljem slučaju kao nekakva labava konfederacija, a zapravo se išlo na ocepljenju. Ove republike koje su 74. dobile pravo na ocepljenje su išle legalistički, a mi smo išli hegemonistički. Hoću da kažem da su iz Beograda krenule ideje da se Srbi ujedine u jednoj državi, da onaj ko neće da bude tu ne mora, ali Srbi u Hrvatskoj treba da imaju srpsku krajinu, da Srbi u Republici, u Bosni i Hercegovini treba imaju Republiku Srpsku. Zapravo, deljenje po etničkim granicama je krenulo tad. Zamislite kako i drugim narodima koji su se našli u toj situaciji i pogledajte malo situaciju iz njihovog ugla. Neko je živeo u zemlji u kojoj je vladao ustav iz 74. po kojoj je taj neko mogao referendumski da se ocepi, misleći na republiku. Kaže i za Bosnu i Hercegovinu. I možemo da pričamo sve i svašta o ustavu iz 74. ali to je ustav koji važi u tom trenutku. E sad neko hoće po tom ustavu da se ocepi, a neko drugi mu ne da, ne po ustavu, nego po pravu samoopredeljenja naroda koji živi na određenom prostoru, pritom srpskog naroda. I onda kreće rat. E, kao rezultat rata imamo nas na jednoj strani i maltene sve ostale tokom svih ovih godina na drugoj strani. Uopšte neću da ulazim u to
ko je koliko kriv za rat, ko je koliko želeo rat, ali ispričao sam jednu vrlo jasnu istoriju i po toj genezi logično da svi oni koji su na toj drugoj strani ne žele da imaju više ništa sa nama. Mi se i dalje percipiramo i ova vlast i dalje se ponaša po tom šovinističkom po principu etnički čistih teritorija, što je po mom nekom dubokom ubeđenju nazadno razmišljanje, ali evo vidimo da su neki novi moderni svetski trendovi zapravo nas ubeđuju suprotno, da je populizam i da su etnički čiste teritorije ipak nešto što možda bolje pristaje ljudskoj vrsti ovako kakva je, naročito posebnim primjercima ljudske vrste kao što su Srbi i Albanci, na primjer. Znači, narodi koji iz nekih razloga naravno ne mogu da žive zajedno. Ja mogu da živim sa kim hoćeš i pored koga hoćeš, ali ja ne bih rekao da ja predstavljam većinu bilo Srba, bilo Albanaca ili bilo kog proseka, u stvari ne većinu, nego prosek bilo kog naroda na ovim prostorima. Tako da, znaš, kad neko ispizdi od Srba i od Slobodana Miloševića i ne znam od Ratka Mladića i ne znam nija od Radovana Karadžića, a onda ispizdi od srpskog jezika. I onda počinje da se ograđuje, pa eto, čak i ako je reč o Crnogorcima, jer Crnogorci strateški su sada bolji sa Albancima i sa muslimanima, mi strateški se mrzimo sa svima, pa i tako dalje i sa Crnogorcima. Prema tome tako dolazimo do crnogorskog jezika. Sami crnogorski književnici pa iz najliberalnijih krugova se smeju nekim rešenjima, ali mislim da je to sve nekako rezultat debilnosti civilizacije u kojoj se nalazimo. Znači, ne smeju ljudi da se hvataju tako olako za tako velike istorijske stvari. Znači, s neke istorijske distancije će se neko, ako ostane, dakle, Srba na ovim prostorima, smejati ovome što smo pričali o crnogorskom ili ne znam ja kakvom jeziku. Uvijek će neko kaže, a kako nije sramota Amerikance ili Novozelanđane da kažu da pričaju engleskim jezikom. To je potpuno druga priča. Ovde je takva situacija i mi smo sebi napravili tako dobar imidž u regionu i toliko dobar marketing da eto ima i Srba koja je sramota kažu da pričaju i da pišu srpskim jezikom. Ne znam, samo da se nadovežem, to srpsko nacionalno pitanje 80. godina otvoreno. Hrvati su svoje nacionalno pitanje otvarali 70. Zašto su pametniji? Oni su dakle napredniji 15 godina u odnosu na nas. Oni su ga otvorili 70. I onda su ga komunisti silom zatvorili, ali su zato napravili ustav 74. kojim su sva nacionalna pitanja rešena na jedan specifičan način. Nisam primetio u istoriji da se iko iz Srbije bunio protiv toga. Mi smo se pobunili protiv ustava tek kada smo ukinuli autonomiju u pokrajinama, a to je bilo 14 godina posle donošenja ustava iz 74. Zato što država već tada nije mogla da funkcioniše. Zašto te pitam? Pročitao sam tvoju knjigu E baš vam hvala. I sad me zanima ono rešenje jugoslovensko kako u knjizi predlažeš. Da li je možda propast Jugoslavije baš... Zašto te pitam to? Ja, kao neko koji je rastao u komunističkoj porodici, u detinjstvu i baš na jugoslovenskoj ideji, a sa čisto srpskim korenima, prepoznao sam sebe 100% u onim likovima, jer ja sam baš tako odgajan i početkom 90-ih sam... Zato je knjiga dobro prošla. Svi vi nacionalisti imate... Ne, ali zašto sam teo da ti kažem? I da ti kažem, ja sam doživio knjigu prvo kao neki jugoslovenski nacionalizam, nego čak srpski nacionalizam. Da si ti u toj knjizi pisao kao da si srpski nacionalista. A imaš jednu Hrvata Krunu koji se jedva... Tu je sporadičan lik. Sve su Srbi, sve Srbi rešavaju. Mičko, Šipka... To su Srbi, to su bosanski Srbi. I ne samo to, tu ima i vojvođanskih Srba. Najveći su Srbi sad tamo. Pričamo o Jugoslovenima. Ajde da... Teo sam da završim samo misao. Ja rekao, to je pitanje bilo. A i pitanje u smislu, u tom smislu, tamo je bilo da su oni to rešili s jednim potezom, što se kaže, jednim metkom sve. Ne. Da...
Ne, a on je avion. Kažem da, ali sam odmah odgovorio na pitanje, ne. Lepo je primetio jedan hrvatski kritičar koji je čitao knjigu, koja je istovremeno izašla, dakle, evo, tačno pre godinu dana ovde i u Hrvatskoj. Lepo je primetio da je sve bilo spremno za raspad Jugoslavije. Znači, on bi se desio sigurno. On nije mogao, Jugoslavija nije mogla da izdrži istorijski trenutak u kome se našla. Ona nije mogla da odgovori istorijskim izazovima pred kojima se našla. Jugoslavija je uvek bila rezultat diktature. Da li je to bila diktatura Karađorđevića ili diktatura proletarijata, svejedno je rezultat diktature. Postojala je samo u trenutku kada se raspadala Austro-Ugarska, onda su jugoslovenski narodi u drugim delovima Balkana doživljavali srpsku vojsku kao oslobodilačku, ali vrlo brzo su potegli svoje nacionalne pitanje. Prema tome, Jugoslavija je imala glavni ispit, a to je da postane normalno demokratsko građansko društvo, da doživi normalnu tranziciju u demokratsku zemlju, demokratsku federaciju ili konfederaciju ili šta god na principima ljudskih prava i da odmah 90. ili 91. Krene da pristupa Evropskoj ekonomskoj zajednici. Pokazalo se da niti su narodi na to bili spremni, a mislim da i strani faktor je uvideo u jednom trenutku, da nije se toliko mešao, ali da je uvideo u jednom trenutku da je jedan izvor nestabilnosti, permanentni budući izvor nestabilnosti, prvo zgodan jer nema jedne jake zemlje, potencijalno konkurentne, kakva je Jugoslavija mogla biti, sa svojih 24 miliona, zamislite jednu demokratsku zemlju. Znači, ovo je komunistička Jugoslavija u mojoj knjizi. Da, to je baš science fiction, to nije moglo da opstane. A ovo, da se srušio neki avion, opet nisam siguran da bi one snage koje su toliko radile na ratnom razračunavanju uspele da budu pobeđene. Mislim da je to u domenu naučne fantastike samo. Znači, da se razumemo, ja nisam želeo da se bavim u knjizi, je baš vam hvala, Jugoslavijom. Ja sam se bavio nama ovde i sad. Bavio sam se našim problemima i bavio sam se time gde je rešenje, gde je brz način da izađemo iz sranja o kome se nalazimo. E, pa on je u domenu naučne fantastike. Znači, nema ga. To je moje duboko uverenje. Na osnovu, kako bih rekao, sposobnosti da izađem na ulicu i pogledam oko sebe i shvatim šta vidim i jednostavno ne treba imati nerealna očekivanja. To nije fair prema svom životu imati nerealna očekivanja i od života, naročito od okoline i od ljudi, da imaš nerealna očekivanja. Treba ti bude jasno s kim si okružen i da ti bude jasno šta su krajnji dometi jednog društva. Krajnji dometi našeg društva su takvi da ovde nešto radikalno može da se promeni samo ako počnu da se otvaraju portali kroz koje će da izleću naoružane komunjare i kokaju političare svuda po regionu. Znači, to je nemoguće. To sam hteo da ilustrujem. Ja nisam, isto kao ti, mogu sad ispričam priču, da sam ja rastao u jugoslovenskom porodici, jugoslovenskom okruženju. Činjenica, ja mislim da se ta ideja, da je ta ideja najbolje i prolazila kod Srba, dobro je prolazila i kod Makedonaca, dobro je prolazila i kod Bošnjaka današnjih, a nekada muslimana. Solidno je prolazila i kod Slovenaca, pa ja mislim čak i kod jednog dela Hrvata. Mada su Hrvati zaista sve vreme, opet popuno legitimno iz mog ugla, radili na svom nacionalnom i na svom nacionalnom pitanju unutar Jugoslavije. To je njihovo pravo unutar takve zemlje. Ako oni imaju na to pravo, koje onda, zašto nemaju pravo Srbi isto? Kako nemaju? A dobro, legitimno, a koje onda je legitimno pravo Srba? Ti si rekao, mi smo hteli da... U odnosu na to šta su Srbi imali i koliki su bili pre Prvog svetskog rata, u kom su izgubili trećinu onog stanovništva, oni su dobili Vojvodinu, što nije malo, i dobili su u krajnjoj liniji to da, ne znam, u Bosni i Hercegovini
su, evo danas imaju pola Bosne i Hercegovine. Ne znam šta će raditi s tom polovinom Bosne i Hercegovine kada svi iz Bosne i Hercegovine bežu u Nemačku. Da li si isplatio rat? Jesi isplatilo celo to sranje? Jesi isplatilo celo to naknadno cimanje? To je isto pitanje i za Hrvate. Je li njima isto super? Je li im fenomenalno? I nema nikog tamo, isto. I oni su svi zapalili. Znači, rat je, ja nikad nisam bio pobornik rata, jesam u jednom kratkom trenutku bio desničar kad sam bio srednja škola, ali ne računam, kad si srednja škola, onda si realno ono retard, pa ideš u razne ekstreme. Ali realno, stvarno, znaš, da budeš za rat, moraš da budeš lud. Naročito za rat u 21. veku ili na kraju 20. veka. Naročito za rat sa celim svetom, a mi smo i to prošli, 99. Uspjeli smo i to da uradimo. A nismo sa celim svetom, sa jednim delom. Ne možemo... To je tada bio ceo svet, koliko se sećam, Rusija je bila... Kinija, Indija, Rusija, nismo... To je sve tada bila margina. Znači, 99. To je dve trećine čovečanstva. Ne, u tom trenutku, druže, u tom trenutku, 99. globalizacija je bila tako zaokružena, da ništa osim NATO-a nije postojalo. NATO je mogao da nas izroka kao što nas je izrokao. Dobro, ali ne znači da su drugi bili deo NATO-a. Dobro, nemoj me držati. Ali tu u jeziku se nalazi u tim sitnim detaljima caka. Pa i to jeste caka. Ja znam što kažem kada smo u ratu protiv celim svetom. Gde je ostatak sveta bio da nas brani, gde je bio da se pobuni? Nigde. Nisu branili ni Gaddafija, bre, pre par godina, razumeš? Samo kada je došlo do Asada, onda je se uključio jedan malo drugi deo sveta. Zato što je Gaddafi izdao svoju politiku i krenuo sa nekom svojom pričom. Mislio da može nezavisno. E, tako da, i uspjeli smo i to. Nijedan rat ne može da donese dobro. Možeš ti da si ubeđen da ti ratuješ za neke svete ciljeve, za ne znam nije šta, ali u suštini si glup. Ako misliš da ćeš da nešto postigneš ratom. Jer ratom će najviše da postignu oni koji vode narode u rat i oni koji profitiraju na ratu. Šverceri oružja, iz stranih zemalja najčešće, i šverceri municije, to je ekipa koja, i šverceri nafte, to je ekipa koja profitira na ratu. Njima rat odgovara, to važi i za Srbiju, to važi i za Hrvatsku, to važi i za Bosnu i Hercegovinu, pa i za Kosovo. Pogledajte ko je na vlasti na Kosovu. Ratni komandanti. A kad smo kod toga, ajde, to sam teo kasnije da ti pitam, ali mogu sad, a zašto onda građanska opcija često ima veću toleranciju prema ratnim zločincima van srpskog naroda nego srpskog naroda? Priča, ne kažem za tebe, ali na primjer jedan Čedan Jovanović, kad je predstavljao tu opciju 2000, bio legitimni, dobio je na to glasove, on je lako mogao da sedi sa Hašimom Tačijem. Pa ne znam koje glasove mogao da dobije na to, znaš. Oni su stvarno ljudi koji su bili u građanskoj opciji. Da, ali nije dobio na tome glasove, razumeš. Stvar je etike. Znači, neću branim Čedu Jovanović, jer ima ljudi koji to rade profesionalno. Znači, imaš ljudi koji, imaš ljude, niko i nije Čeda Jovanović, koji profesionalno rade na tome da otkrivaju zločine pripadnika svog naroda na drugim narodima, a iz ovog su naroda. Znači, to je njima profesija. Dobijaju pare za svoje fondacije koje tome služe. A oni koji ne dobijaju pare, nego prosto priznaju i insistiraju na tome da je bilo zločina stravičnih koje su Srbi počinili nad drugim narodima, mislim da su to najetičniji ljudi jedne zemlje. Sad neki nacionalista će kaže, on je izdajnik. Nije, brate, izdajnik. Izdajnik je onaj koji je činio ratne zločine. Izdajnik je onaj koji je ubio civile u ime Srbije i u ime Srbstva. To su pravi izdajnici. Da završi misao. Onaj koji je rekao i onaj ko kaže ljudi, mi smo činili zločine, to je stravično, taj je najsvetliji primjer svog naroda. A pod uslovom da je bilo zločina, a bilo ih je. Prema tome, to je primjer drugim narodima kako treba da se bori za čast svog naroda. A to je da one koji su tu čast ukaljali, a to su kriminalci i ratni zločinci iz 90-ih, lepo prvo otkloniš od svog naroda i probaš nekako da nastaviš dalje. To je to, mislim da je to stvar etike. Zašto isto tako nije i odbrana
nad nama kada je činjeno zločin, istovremeno se kaže... Od nas nad nama? Ne, ne od nas, i drugi su činili nad nama. Ne, to, ne možeš da kažeš da nisu bili činjeni zločini nad... Jesam to rekao? Ne kažem da si rekao, nego... Pa zašto ne kažeš, ne možeš da kažeš? Ne, ne može. Nisam ni mislio to da kažem, brate. Ne, ne, jasno je da su svi činili zločine, a evo u čemu je fora. Fora u tome što smo bili u ratu sa celim svetom. Sjeti se da su 95. Republiku Srpsku izbombardovali NATO bombarderi. Znači, tako je nestala Republika Srpska Krajina, tako je nestala, a neću kažem da je nestala Republika Srpska, ali ovo što danas ima od Bosne, kurac živi od zemlje. Niko tu nije na dobitku. Kakvi Srbi? Koji Bošnjaci? Psi, oni su ga svi izduvali. Prema tome, a to je sve se desilo zahvaljujući NATO bombardovanju. Dakle, oni su, Hrvati i Bošnjaci su se našli na strani, prvo bili su sile pobednice u tom ratu. Možemo da sada, jesu. Kako je prošla Republika Srpska Krajina, hoćemo pričamo o nekoj pobedi tu. Kako je prošlo? Oni su da su hteli, mogli da odu i do Banja Luki, do ko zna gde, 95. zahvaljujući NATO podršci. Ali nisu, zato što je dogovor bio očigledno da se to podeli i da se onda napravi jedno govno državlje koje neće nikome da služi narednih 20 i ko zna koliko godina, bit će jedno tiho bure baruta. Ono što je poenta, oni su sila pobednica i dakle iza sebe imaju čitav novi svetski poredak. Čitav globalni sistem koji je uspostavljen padom Sovjetskog saveza je stao iza njih. Normalno je da će sud koji će da sudi za ratne zločine u bivšoj Jugoslaviji, ako je ceo koncept na tome da je do konflikta došlo zahvaljujući tome što su Srbi poželjeli da prekrajaju avnojevske granice, a to je bio koncept i tog suda, a nije ni daleko od realnosti, naravno da će onda da bude najveće drkanje po srpskim oficirima, naravno da će onda, drugo, Haradina je očigledno sposoban da uklanja svedoke, treće, Hrvati kao partneri NATO-a u Oluji, iluzorno je, ja mislim, očekivati pravdu od Haškog suda. Mi kao strana koja je izgubila rat, ne jedan, nego jedan, dva, tri rata u 90-ih. Moramo da trpimo sve ono što strane koje izgube rat moraju inače da trpe u istoriji. Pošto mi sebe ubeđujemo da smo mi ratove dobili, uključujući taj 99. onda nismo prešli mentalni prag da možemo da nastavimo dalje. I onda ćemo se čutimo i kukamo kako je, evo te, nepravedan taj Haški sud. Kako je nepravedan? Nepravedan je nije nepravedan, nego je jednostran. Zato što smo mi izgubili ratovi, zato što je ceo koncept zajedničkog zločinačkog poduhvata, uglavnom koji se pripisuje Srbima, na tom konceptu je postavljen ceo Haški sud. Haški sud je kurac od suda. To je ono teško sranje, ali to je istorijska činjenica. Kada popušiš u ratu, onda moraš da trpiš i nekakve Haške sudove. To je, brate, vrlo prosto. Znači, ne treba niko da brani, jasno je, naravno, dođe. Pravo je čudo da je neko ko nije srpski oficir osuđen u Hagu. A ima ih par. Pa ima par, ali... Znaš, ali hoću ti kažem, znaš, ti sam pravi za suđenje srpskom narodu. Celu priču sam teo da započnem, da nije bilo bolje da imamo tog držimo se principa. Ako neću da razgovaram sa zločincem u svom narodu, neću da razgovaram sa zločincem preko. Iskreno, na primjer, ja bi pre seo za pregovarački stol sa Albinom Kurtijom, koji je za Veliku Albaniju, zato što znam da taj čovjek nikog nije ubio i nije ratni zločinac, nije kriminalac. Ne znam, možda kad bi saznalo... Niko ne spori da je Albin Kurti najveći šmeker na Kosovu u ovom trenutku. U smislu... Pa ne, ali nije. Znaš, ovaj je ušao u vladu, ovaj monstrum je ušao u vladu sa Ramušom Haradinajem. Znaš, o Ramušu Haradinaju se pričaju najužasnije priče. Čitao sam sada skoro o tim masakrima. Znaš, ne možeš nikada da saznaš bez... Ja najviše volim, pošto sam jebi ga završavao prava, znaš, najviše volim kada ima dokaz za nešto. I postoje priče svedoka o toj Haradinajevoj jedinici koja je pobila, tako je, da, celo selo, 30-40 civila, ženu i dece silovali, ne znam šta su sve radili, znači pakao. To su i Romi prošli. To je, brate, mili lik s kojim je Srpska lista u koaliciji na Kosovu i Metohiji. Pa naravno, mislim, naravno da je sramota. Ali ta sramota, generalno mislim da je aktuelni režim sramota ovog naroda.
Najveća sramota ovog naroda jeste ovaj režim koji mu se sad događa. Ne samo zbog Kosova, nego i zbog svega ostalog. Taj režim je sam po sebi banditski i vrlo jeftin. Taj režim je u dubokoj suštini fašistički. Evo sada neka nacionalisti jebi ga vide kako izgleda kada pravi nacoši dođu sa svojim SS Waffen trupama na terenu, razni Malovići, razni kickboks klubovi, ne znam nija šta, kapilarni glasovi. Tako to izgleda. Ali njima je jedina ideologija da pljačkaju i da ostanu na, i da dobro, ostanu večito na vlasti. Levu, leve pljačkaše, tu su i Siniša Mali, tu je Vesić. Ne, ovo su radikali, brate, znači dajde da se razumemo. Misliš da Siniša Mali ne pljačka, Vesić ne pljačka? Naravno da pljačkaju, nego ću ti kažem da su oni preleteli kod radikala, kod novo radikala. A nije bilo i pre 2000 ova privatizacija, misliš da su... Ne može da se poredi ovo sranje sad sa onim što je bilo do 2012. Nemoj da se zajebavamo. Znači, ovde ne može da se poredi. Ba, ne može da se poredi. Ako... Zbog čega ne može da se poredi? Ovako, ne može da se poredi zbog toga što sam ja mogao 2000, evo gledajući iz svog ugla sam. Okay. Znači, do 2012. sam mogao da imam kolumne, mogao sam da budem urednik u mainstream medijima, mogao sam da lajem po režimu kao što jesam, ako se dobro sećam, imao sam od 2010. do 2012. svake subote kolumnu Kuriru na drugoj strani. Šta, kome sam jebao majku tad? Kome? Mogu sam da zarađujem, da živim za život i da pljujem režim i da se bavim književnošću i da se bavim čime god sam hteo. Bio sam urednik lifestyle magazina, ali sam uvijek bio oštar prema svakom režimu i prema žutom, prema Koštunici naročito i tako dalje i tako dalje. Kasnije, hvala ti, ali ovo sada što se dešava. Ali daću ti kontraprimjer kod mene, evo i zašto je nastao Srbin Info. 2013. samo da završim, dešava se situacija da ne mogu više ništa. Znači, vidiš da ne možeš da daš intervju kad ti izađe knjiga zato što si počeo prema novoj vlasti da se izražavaš kritički. Znači, ne da radiš. Znači, ja ne radim, jebote. Znači, ja sam počeo radim slučajno od 2015. 3 godine pošto su ovi govnari došli na vlast i pošto su mi zatvorili sve izvore prihoda, počeo sam da radim tako što sam snimao 390 stepeni za ATV iz Banja Luke godinu dana. Slučajno. Ne zato što ne znam ja šta, nego reditelji tamo vole da čitaju moje knjige i onda sam ja sa njima dvojicom došao na ideju, ajde da uradimo nešto ovamo. Ja ovde nemam ono pravo da radim, zahvaljujući blokadi koja je došla od strane ovog režima. A pre ovog režima sam imao pravo da radim, a imao sam pravo i da kritikujem. Ovo je u suštinski nedemokratski autoritarni sistem, ono možeš da kažeš da bio demokratski. Naravno, najbolju definiciju onog režima i onog sistema je dao Velja Ilić sa onim kraduckanjima na autoputu. Znači, najgluplja osobina ovog naroda je potreba, ludačka potreba da idealizuje političare. Da idealizuje političare iz ovog ili iz prethodnog sistema u odnosu na političare iz prethodnog ili ovaj sistem. Znači, nema idealnih političara. Mi smo stoka. U suštini smo grozan narod. I onda, znaš, u tom narodu pogledajte samo okolo. Mi smo narod koji se šiba oko jeftinih pilića u Lidlu. Ne zato što su gladni pa kao nosit ću kući da kuvam deci. Ne, nego da bi preprodavao na pijaci. To je taj narod. To je spao ovaj narod. Možemo mi da se kurčimo sa ne znam kakvom istorijom, ali moramo da vidimo na šta je ovaj narod spao. Ovaj narod je na to spao zahvaljujući naprednjacima. I ne mogu reći, uvijek moram da pomenem i svetsku ekonomsku krizu. Kontam da nije bilo svetske ekonomske krize, ništa od tih sranja koji su žuti pravili se ne bi ni primetilo. Zato što su oni bili uklopljeni u kriminal koji vlada inače u zapadnom svetu, bankarsko-koruptivni kriminal velikih financija u kome se radi za deal, za tal, za i to, ali ne može se porediti, evo te. E, vidiš, ja sam 91. bio na 9. marta na protestu. 92. videodanski protest bio, obezbeđenje. 96. 7. 1. od 10. ljudi koji sam pokrenuo protest na Studentskom. Aktivno pomagao Otpor, 5. oktobra aktivno učestvovao. Pogotovo sam poludio kad sam na bulevaru da bi opstao prodavao CD-ve, a pored mene Majer je prodavao kesice za usisivača. Shvatio sam da je dno, da ovaj mora da ode. I ja sam doživeo, kao neko ko živi u Beogradu ceo život, sa 2 godine sam došao iz Vranja, da dođem u osnovnu školu, kao profesor istorije, dođem u osnovnu školu gde sam bio od 1. do 8. razreda,
gde niko iz Beograda nije upošten za njih 5-6 godine posle 5. oktobra. Doživio sam i rekli su mi nema mesta kao Beograđanin zato što je sve po partijskoj liniji, tada je bilo 15 stranaka. Doživeo sam da sam tada radio po 15-20 dana najviše po školama i kad sam trebao malo više, dve stranke, pošto sam znao ljude, kažem ti zbog tog svoje prošlosti, iz tadašnje vladajuće garniture su mi ponudili, budi član naš, dobit ćeš posao. Jedna mi je čak ponudila da špioniram. Odabrao si pogrešnu profesiju, ne znaš šta ti kažem. Govorim ti čisto da znaš da nije baš tako bilo. Ma ne, ja znam vrlo dobro kako je bilo, ali hoću ti kažem da ne može se porediti s ovim sad. Ja sam ovakav kakav sam. A ne, znaš kako, evo ja ću ti ispričati svoju tužnu priču. Nego, ajde, ja sam ono, ja sam počeo da, pa ne, ali evo mogu ja... Ali nisam završio sa rukom, problem je osoba za invaliditetu. Koliko su oni bili perverzni u tom, ta vlast. Kao neko koji je stvarno blagonaklono gledao kad je došlo na... Govorim ti o tome, je li potrebno da se ove dve Srbije koje sede sad ovdje, da se složi, da ne bi dozvolili i ovu žute pre toga što smo imali i ovu bagru koja je sada. Ali morate da razumete vaše građanske opcije koja je lepo živala tada 2000-te. Mislim, lepo, ne kažem idealno. Brate, kako ti misliš, od čega sam, čekaj, ne šta kažem ti misliš? Idealno, radio ti imaš predstavu šta sam ja, na primjer, radio? U Krvničke ono, kako pošen, sam ja, ne, ne, Marko, znaš, ono, radio koliko pošen, sam romana morao, razumiješ? Ne, radio ja sam sam pošen, napravio. Naravno, pošen. Ja sam sam od sebe napravio, brate, ovo što sam. I tvoje znači, ime stoji tu i niko ti nije pomogao. Razumeš? Znači, bukvalo niko je. Ali imao si prilike da... Imao sam prilike da imam 150 promocije u Srbiji u kojoj su uglavnom bili žuti na vlasti, u kojima... Ljudi nije imala prilike za... Govorim ti da opstane o tome... Da, sad niko nema prilike da opstane ko nije u ovom fašizmu. Ja ti kažem i odgovorno tvrdim da je ono bilo mnogo demokratskije društvo do ovoga. Kogod šta god da je radio, siguran sam da je bilo, naravno, sad ti si našao baš javni sektor, prosvetu, brate, da je ono... Nije, pokušavao sam... Razumeš, mislim. Bavio sam se i trgovinom tada. Radio sam, prodavao sam kekseve. Znam kako je funkcionisalo. Iste, samo što umjesto jene velike stranke, imao si 15 malih na terenu. Pa nije to isto, samo. Ne, nego, to nije ali samo, isti, ali... Ista, imao si istu diktaturu, samo nije je nije ista narkis. Diktatura, brate, nemoj pričati gluposti, jebote. Ovo je diktatura mogu... koja, ovo je diktatura koja nije viđena još i za vreme Slobodana Miloševića. Ama sve u moju priču kao invalida nije hteo ni jedan medij da pusti čoveč, zato je Srbin Info nastao, ja u životu ne bi se bavio time, zato što sam poludeo, zato što moju ne priču... Ne smiješ da gledaš sve samo kroz svoj nije. Primjer. A ti si kroz svoj primjer, tako ja gledam... i treba kroz svoj primjer gledati, jer svi mi nosimo lično iskustvo i onda možemo tako zajedničko iskustvo da pravi. Ti iz svog ličnog iskustva imaš pravo na taj doživljaj stvarnosti koji si imao pre 2010. I, on i je drugo, realno... brate, znaš, sada serem ovdje opet sam se našao u situaciji da treba ja da branim žute ili nešto. Ne jebate, trebaš, jako ti si sam posljednji koji on. Treba da branim. Brate, ne, ja, ne, sam ne, ono, ja sam od 2008. Bio takozvani beli listić, baš zato što je od 2008. Brate, zato što sam bio duboko protiv toga da se pravi bilo kakav deal sa socijalistima za koje vjerujem da su kor kriminal. Ja se slažem da su oni najgore mafije i parazite. Da ne pričaš šta sam ono mislio Đilasove vlasti, Đilasu kao političaru. Brate mili. Ali kada dođe nešto drugo, što je promjena sistema, znači mi nismo doživjeli nikada tranziciju, ovdje je narod smenio slobu zato što sloba nije dobio ratove, jebi ga, i zato što su nas izbombardili okupi, znači nismo smenili slobu zato što smo imali neku viziju da ovo treba bude drugačija zemlja. Da bude pravna država, to se slaže, ako na tom... Da, da postoji uređeni sistem, razumeš, a ne antisistem, nego eto, smenili smo slobu zato što, jebi ga, strane službe su ocenile da je sada cool trenutak da se smeni sloba i sad ćemo mi tu malo se ugrađujemo. Pa šta, mislim, jasno je ko dan šta se dešavalo. Nije smenjen sistem, nije smenjen ni samo Slobodan Milošević. Imali smo sreće da je spakovan u Hag, da nije spakovan u Hag, sad bi nas i on kara opet. Znači, hoću da kažem da je stvar u tome da je, da je 5. oktobar i da je ta revolucija nastala, dakle, paralelno spontanom nezadovoljstvom naroda koje je trajalo dugo, a kulminiralo je gubitkom Kosova,
koji je izgubljen od 99. Kosovo, nije moglo mislim da se živi. Pa naravno, zato što ti... smo ponovo bili pod sankcijama drugi put za 10 godina. Ma ja znam, ja sam za jedan dan zaradim na ulici 50 eura, moji roditelji koji imaju sve dobre penzije su ceo mesec. Nije moglo da se živi, čovječ. Dakle, neko je zaključio da treba sada taj sistem se promeni i da se društvo pomeri ka demokratiji. Društvo koje je poslednji put bilo demokratsko, kravo, demokratsko društvo, pa nije baš kraj, no, to početak 20. 20. veka. Na to sam mislio, da. Ovaj, 1903. kad je donesen onaj ustav, to ti je ovaj, no, bilo... No. Hvala. To je bio taj trenutak. Znači, mi 100 godina nismo bili demokratsko društvo. Znači, nismo mogli da postanemo demokratsko društvo preko noći. Naravno da je Kurta i Murta, juče sam baš pričao sa Slobom Georgijevim, koji nam je bio gost u Dobar loš zao, on pizdi dosta na ovaj iz Otpora, zašto je ovaj ovo, zašto je ovaj ušao onaj biznis, zašto vamo nam. Ja sam bio u fazonu, brate, to je u karakteru našeg naroda mnogo veći dobitak padom Slobodana Miloševića se stvorio time što su se ipak otvorila prvo vrata demokratije. Mogao si slobodnije da se izražavaš, mogao si slobodnije da pričaš. Mogao si konačno da počneš da živiš. Ja nisam imao osjećaj da sam uopšte živeo, niti mogao da živim bilo kakvim životom u vreme Slobodana Miloševića. A po njim sam proveo svoje 15. do 125. godine. Isto kao ti, s 15 godina sam išao na 9. mart, pa dalje sve do 5. oktobra. Mogu se hvalisati isto time, ali brate, stvar je u tome da je da sam to radio opet svestan kakva je većina. Takođe, isto kada je Sloba srušen, bio sam svestan da to je uradila, da je to uradila kritična masa, a ne većina. Većina, evo sad pokazuje kakva je. Većina je ovde odavno ista. Jako je loša, korumpirana je, pokvarena je, uvlači se u dupe svakoj vlasti, komunistima, fašistima, dežutima, ovima, onima. Znači, takva je ovde nekako većina. Prema tome, kada si svestan te većine i kada vidiš da se otvori jedan mali trenutak, da kompletno društvo može da izgleda malo zdravije nego što izgledalo, pa eto, u vreme SFRJ, da kažeš da je izgledalo koliko toliko zdravo, ali nije bilo demokratsko, ali da kažeš da izgleda zdravije, to je bilo posle 5. oktobra, pa jebi ga, negde do početka ekonomske krize, kad je kriza došla ovde 2009-10. Tad je krenuo pakao, tad je krenuo ekonomski pakao, tada je ostalo posla samo za ekipu koja je na vlasti. Tad se to počelo osjećati, ali i dalje si mogao da se snađeš. Ja kao neko ko se samo snalazio, ko je pisao knjige, brate, 2001. 2. 3. Su mi izašla tri romana, pa sam promenio izdavača, niko me nije vuko, nego sam ono sam gledao. To je jebeni taj kapitalizam, moderno društvo, ne znam nija šta. Imaš neki proizvod, pokušavaš da ga prodaš, imaš neki kvalitet, pokušavaš da ga razmeniš za neko drugo dobro. Znači, plivaš u onome, ja plivaš kroz život i plivaš u svom društvu i ti plivaš, evo, sad i ja plivam tamo u Šapcu i hoću kažem, to je život, ali problem je u tome kada ti sistem i kada ti država omogućava da plivaš i problem je kada te sistemski država onemogućava da plivaš na bilo kakav način, da nemaš nikakav izlaz osim da odeš preko, znači da odeš odavde ili da crkneš. Sad se nalazimo u takvoj situaciji. A sad možemo opet da se raspravimo, da je bilo je tako i za vreme žutih, ja mislim da nije, i ajde da ne pričamo više o žutačima. Ne, ne zašto hoću. Smatram da je srpsko društvo podeljeno, veoma podeljeno, a da li postoji na koga? Podeljeno u smislu, eto, delimo se da li žuti ili su SNS i da li je može... To je glupa podela. Znači, da se delimo po tome kako je bilo pre Aleksandra Vučića, znači da smo mnogo glupi. I ti i ja. Zato neću pričam o tome. Zato što nas je neko karavir 7 godina skoro. Imamo podelu da li, na primjer, gej parade ili ne gej parade. I za to me boli kurac. Ko se za koliko toga deli taj isto lud, majke mi. Imali smo do skora podelu... Ili glup. EU, da li EU, da li ne EU, da li u NATO, da li je ta priča... To su sve same nerealne podele. Znači, ništa od ovoga što si rekao nije racionalna podela, to su nametnute podele. A najjača podela je ono, da li je moj na vlasti ili tvoj, pa da radimo nešto ispod žita. Ne, dobro, to nije podela, to je srpski običaj. Ne, ali ajde, ja bih volio da taj običaj
nestane u našem društvu. Neće preći nestati društvu nego taj običaj. Ne volim znači, da ulepšavam stvari i ne volim da sad pričam mi smo veliki narod, mi ćemo da se vratimo, mi ćemo... Da li onda ćemo... prosvećeni apsolutizam bi nama odgovarali kad bi... Neko... Ne bi nam ništa odgovaralo. Mislim da smo prošli, mislim da se nalazimo u ovom trenutku ispod dna i da od nas ne zavisi ništa. Da možemo, znaš, nekad nas je nosila bujica. Bujica nas je nosila 90-ih, bujica nas je nosila 2000-ih, pa je malo bio mirni tok, eto možda dok nije, pa je onda opet krenula bujica. Ne može jedan čovjek u životu toliko da pliva po bujici. U jednom trenutku mora da se udavi. A tebi je najbitnije kada se nalaziš usred bujice, da održavaš glavu na površini. A mi smo mnogo, da se izrazi slikovito, plivali, to je zgrcali u bujicama života koji nas je nosio, a stalno smo gledali na drugu stranu reke, to je na drugu stranu bujice i maštali, jao što bi voleo sada da je ona tamo njiva moja, ili jao što bi voleo da živim sad u onoj šumi preko puta, a nosite bujica. U bujici pre svega moraš da se održavaš na površini. Od tog silnog gledanja na drugu stranu te reke koja nas nosi, mi smo se našli ispod površine. Sad se trenutno davimo. Od nas ne zavisi ništa. Znači ništa. U ovom trenutku sigurno od nas, od ovog naroda ne zavisi apsolutno ništa. Ubeđen sam da sve zavisi od stranog faktora. Da li će se... Kinezi ili Ameri, mislim da je to sada neka borba za prevlast ovde. Evropska unija, kao što vidimo, je otišla u pizdu materinu. Jel se odustati od Evropske unije? Ili šta znači za tebe Evropska unija? Pa, za mene za Evropsku uniju znači, znaš, ono... Jel ima neki sistem vrednosti? Ima, to je sređen sistem. Znaš, ti kada odeš u Hrvatsku, možeš da kažeš da tamo imaš i branitelje, to je apsolutno jedna, ono... Znaš, to je ekipa koja uzurpira svoje učestvovanje u ratu i ko zna koliko je njih, je 5 miliona branitelja na državu, 4 milione. Imaju i oni kriminalce, imaju i oni odliv mozgova, ali oni su daleko uređenije društvo od našeg. Znaš, mi smo duboko korumpirano društvo na kapilarnom nivou, znaš. A kad odeš u Grčku, možemo pričamo o grčkim dugovima, ne znam nija šta, evo svi letujemo u Grčkoj, ti vidiš da je to ipak uređeno društvo. To je Evropska unija je nudila, ona je kratko trajala, znaš, iz istorijskog ugla da bismo mogli da sada kažemo da je ostavila neki veliki trag. Ona je u jednom trenutku delovala kao iskra nečeg lepog, naročito 90-ih kad smo bili tako daleko od nje, a kada je ona bila najlepša i najbolja, kada su se te zemlje stvarno priključivale Evropskoj uniji zato što su dostigle neki nivo građanskih prava i sloboda, vladavine prava, izostanka korupcije i kriminala. I dalje su to isti uslovi. Mislim, ono, evo, mislim, ovaj Mekalister nas je napušio sada, rekao je, u redu ste, ali ne valja vam ne valja vam ništa. U redu ste, ali ne valja vam ništa. U redu ste samo zato što ogolili su se i oni sada. Mislim da je i njih ekonomska kriza uništila kao i ostatak planete. Ekonomska kriza nikad je ne smijemo podcenjivati od 2008. Već 10 godina od planete pravi jedno opasno mesto, sve opasnije i opasnije. Toliko populista na različitim stranama je viđeno pred Drugi svjetski rat posljednji put. Zna se da se velike ekonomske krize rešavaju opštim ratovima i velikim nestabilnostima, da bi proradila ratna Misliš privreda, da bi se... Misliš da su to migranti tu onda? Ne, kao neki instrument. Ne brate, kažem. Imaš arapsko proleće koje traje od 2011. do danas. Imaš krizu u Ukrajini, imaš krize na sve strane i imaš populiste na vlasti. Ovaj naš je još i avangarda. Ti kad pogledaš, znaš, kada se pojavio Trump na vlasti u Americi, onda je, a stvarno je bio grozan izbor. Znači, ne zna se šta je bilo gore, da li Trump ili Hillary Clinton. Eto, ja zaista do poslednjih trenutka mi je on bio simpatičan i sve dok nije došao na vlast. Ali onda kada dođe ono, znaš, na vlast neko ko je opasan, što je opasan, jedan rat nije. Tu sam na hrvatskom portalu ovom Jutarnji, ja mislim, nije ni bitno pročitao, ne, Advance,
gde je pisalo da stvarno Trump ni jedan rat nije poveo, a Obamina administracija i jeste dok je bila. Sačekajmo malo pa ćemo da vidimo. Trump vodi ratove i dalje, znači on nije poveo. Nije nove, vidjet ćemo, on je poveo trgovinski rat. Trump se prvi posrao po globalnoj ekonomskoj politici koju su oni izmislili. Znaš, kada im odjednom ne ide u prilog što Kinezi što Kinezi napreduju ekonomski u svakom drugom smislu, znaš, sad odjednom ne važi. Sad odjednom carine na kineski proizvod. Znaš, Kinezi su mislili da su izeznuli na jedan tako šmekerski način, jer rekli su, sad ćemo mi njihovim oružjem da ih zajebemo, evo i ja nosim kineski telefon u džepu, razumeš, kao ono super telefon. Da, hoću kažem da to je taj banalni primer, je dokaz da su oni stvarno postali jako konkurentni. Evo ovde grade puteve, nemojte misliti da Kinezi ovde ulažu puno, oni vide koja je ovo beda, koja je ovo sirotinja, on da nama kikiriki, ali nama niko drugi ne daje ništa. Znači, u ovom trenutku je Evropska unija i Amerika, ovaj prostor im i nije baš u centru pažnje. Pa smo sada na nekom leru, tako se ja osjećam. Ali hoću ti kažem da je Trump opasan, zato što Trump je čas na ratnoj nozi sa Kim Jong-unom, čas je najbolji ortak sa Kim Jong-unom. Čas će da, uporno pravi štit i zvetska oružje sa Rusima. Znači, Trump nastavlja tu običajnu američku spoljnu politiku koja je zapravo, znaš, sileđiska. Je tamo kada on će da proba... On će, pa da, mislim, to je ta politika. On je čak iz tog fazona, znaš, mislim... Hoću da kažem da oni pričaju da on sad vratio ekonomiju i tako, ali vratio ekonomiju tako što razjebava ostatak planete, razjebava spoljne odnose Amerike sa svojim dosadašnjim saveznicima. Znaš, Amerika je najjača zemlja na svetu i prema tome, kada imaš labilnog čoveka na njenom vrhu, a ja ne verujem, što se tiče teorija zavera, ja zaista ne verujem da je Trump slučajno predsednik, znaš. Ja kontam da je taj establishment koji postavlja predsednike, koji odlučuje koji će zapravo biti favorit i koji spinuje i tako dalje i tako dalje, zaključio da neko mora da se obračuna s Kinezima. Ne mogu Clintonovi i ta ekipa koji su bili rodonačelnici, Soros, koji su bili rodonačelnici te liberalne građanske, liberalne pre svega ekonomske ideje u kojoj, eto, tržište pa ko je jači, kad su Kinezi odjednom postali jači, neko mora da ih skenja. E sad, neće da ih skenjaju oni, zato što oni furaju tu liberalnu politiku. Mora da dođe neki majstor koji će da se obračuna sa njima kako treba. Da li je dovoljno to što je on njima uveo ove carine? Ili će da bude još nešto, ko zna, ne možemo znati. Ali i vidim da je Iran sada ponovo. Svako će da izmisli, znaš, šta će da se izrokaju Iran? I tako za Busha možemo svašta da pričamo. Bio 9-11, Bush onda izrokao Afganistan i Irak, ono, ni krive ni dužne. Znaš, znači, rokaće i ovaj. Uopšte se ne plašim, već oni rokaju, znaš. Amerikanci inače samo vode ratove, znaš i sam da u njihovoj istoriji nije 20 godina bilo bez rata u njihovih 300 godina istorije. To je 300 i nešto ratova su... E, tako da oni ratuju, oni su takva, oni su imperija i dalje treba voditi računa i imati u vidu da je njihova armija jača od svih armija na svetu kombinovano. A da li onda Vučić ispade, ajde, malo pametan pa priča sve što žele da ga čuju, baš zbog toga što ne možemo ništa da učinimo, i onda ode Kinezima priča ono što bi voleli, pri Rusima ono što bi voleli, Amerikancima i Nemcima ono što bi voleli, samo da bi ovde radio šta hoće. U suštini meni to liči na jedno batrganje. On ne može da isporuči ono što je obećao, zbog čega je došao na vlast. A šta je obećao? Obećao je Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Samo Kosovo, misliš? Evo, ni to nije. Ako je samo Kosovo, ni to nije uspeo. Dakle, prošlo je dosta godina. Oni su odradili dobar deo posla briselskim sporazumom. Taj sporazum je potpisan 2013. To je uradio Ivica Dačić dok je bio PPV. I tim sporazumom je zapravo Kosovo dobilo ono sve što jedna država treba da ima, a to je zaokruženu teritoriju pod jedan, svoj sistem. Znači, Kosovo je država, priznali ga mi ili ne,
Briselskim sporazumom smo ga mi napravili državom. Do tog trenutka nije imala zaokruženu teritoriju, zato što su naše institucije i dalje bile prisutne na severu. Ova je to ukinuo, stavio je svoju bandu na sever da bude prisutna i da bude glavna, ali činjenično stanje je da je on isto, da prvo nema talasanja, Oliver Ivanović je ubijen, ja ne znam ko može, Sava Janjić, ovo je Teodosije, vidjet ćemo, možda će Teodosije da premeste u neku Kanadu ili u neku Australiju, da tamo bude episkop, ali nema mnogo talasanja, nema nikakvog talasanja. Srpska lista drži sve. Srpska lista koja je u vladi sa Haradinajem pravi cirkus oko kosovskih bezbednostnih snaga tako što oni neće da glasaju, ali zna se ko će da glasa, svi ostali. Ali oni i dalje ostaju u toj vladi. Oni su aktivni partner Haradinaja i Tačija. Znači, Vučićeva ekipa na terenu stvarno isporučuje jednu do sada neviđenu stabilnost gledano iz ugla zapadnih zemalja na polju Kosova i na polju tih kosovskih problema, jer odjednom Kosovo zaista funkcioniše kao nekakva država u kojoj makar nemaš taj problem, iako će naravno ovdje nekakav, jer on ima posebnu politiku za unutrašnju upotrebu, znači za mentole koje će da se tripuju kako ćemo mi sutra da idemo na Kosovo da to oslobodimo, i ima naravno politiku za ove koji su ga doveli, ove kojima se naguzuju, koji su mu rekli ima da radiš sve što ti je rečeno da treba da radiš. Pritom još od 2005. ja imam dojavu, i to sam više puta pričao, jedan čovjek pouzdan prilično mi je rekao, da li znaš ko je novi američki igrač u Srbiji? Ja sam se zapitao, ko? On mi je rekao Aleksandar Vučić. Znači, meni je 2005. Da, znači, meni je tato izgledalo nestvarno, međutim, kako su stvari se odvijale, ja sam imao uvek to u malom mozgu, i dalje treba imati upravo to u vidu, čije je on igrač. Može on da se šlihta Xi Jinpingu, da priča o papcima i letećim automobilima. Može da ide da se uvlači u dupe Putinu 16 puta godišnje. I oni, i jedni i drugi, znaju čiji je on igrač. I on odgovara toj ekipi koja ga je postavila. Ana Brnabić iz te ekipe. Ana Brnabić je, ja mislim, glavnija od njega. I tu se slažemo, mnogi se ne slažu sa mnom, ja mislim da je ona u stvari najjača figura. Zato kažem da ništa od nas ne zavisi, zavisi to, u jednom trenutku će neko reći, u nekom trenutku će neko dovesti za sto u nekom kabinetu, neke ambasade, Anu Brnabić, Zoranu Mihajlović, Slinu, i reći im, slušajte deco, ovaj predsjednik, znači on krši uporno svoje ustavno ovlašćenja, ti imate stvarno sva ovlašćenja ovde, ti dečko, ti si mnogo dobar, znamo tvog tatu, s njim radimo oružje po Bliskom istoku, stvarno si cool dečko. Šta, misliš? Misliš da Slina može, ajde, ministar. Hoću da ti kažem, da nema tog ko Vučića ne bi izdao. Evo da ti dođe, da sad zamislimo se to desilo u nekakvoj kancelariji MI6-a ili FBI-a u Beogradu, ili CIA, svi su tu. Ti da si Slina, mislim, ili ja, da si taj kalibar čoveka, i da te dovede Amer, da ti kažu, slušaj bre, dosta bre ovog žvalovog kretena, sad si ti glavni, mi ćemo ti pomoći. To je fikcija, zato što neće na njega da igraju. Dobro, ne igraju, na nekog će da igraju. Znači, ne mogu kažem Zoranu Mihajlović, jer ona već igra za njih. Ja bojim se nekog Makrona da nađu. Ne mogu da kažem ni Anu Brnabić, jer je ona očigledno njihova. Znaš kako je ono bilo interesantno za Anu Brnabić, kada je trebalo da postane premijer, kako Blic, koji inače, ja ga zovem mediji na stand-by-u, to je spavajući mediji. Nekad je bio mediji, a sada se bavi Zadrugom, Zadrugom 2, i to je to. Slažem ja kad gledam te vesti, ili Hronika. Ali, Blic, odjednom blicne po neki put. Kada su bili predsjednički izbori, Blic je krenuo da blica zašto Ana Brnabić mora biti premijer. I ti skontaš da u stvari, brate, Blic glavni u ovoj zemlji, a ne Vučić je. Posle beogradskih izbora, odjednom uspavani Blic opet počinje da blica. Radojičić će biti gradonačelnik. Evo zašto mora Radojičić. Radojičić gradonačelnik. Znači, Blic je taj koji je glavni. Svi znamo, brate, ko drži Blic. Prema tome, to je opasna ekipa. I mislim da je Vučićeva vlast, koja se, i Vučićeva takozvana snaga,
koje se bazira na uglavnom potkupljivanju svojih, njega ne obožavaju ljudi, obožavaju ga retardirane neke ono žene u menopauzi, brate, izlapele čiče, ali njega ljudi ne obožavaju kao što su obožavali Slobu. To je naša prednost. Zato što bi ga svako prodao. Onaj ko će svoj glas da proda za 2000 dinara, sutra će za 3000 da ga proda nekom drugom. Znaš, znači kada na tako labavoj niti držiš svoje fanove, onda ćeš vrlo brzo fanove izgubiti čim vetar krene da duva na drugu stranu. To je ono što je činjenica, to je da mi u ovom trenutku sad sami nešto, pa nismo ni Slobu sami skinuli, dosta je pomogla CIA, razumeš, tako da zamisli tek sada kada nemamo čak ni te strane partnere, znači nemamo nikog, niko nije sa nama, nemamo ni jednog stranog saveznika, nemamo ni jednu državu koja je sa srpskim narodom zaista dobra. Imamo samo vele sile koje gledaju koliko se Vučić naguzio i koliko im šta nudi za koju lovu i koliko tu mogu da budu dobri. Ni jedna država nije Rusija je, to sam dobio iz pouzdanih informacija i mislim da to gledalci mogu i da vide. 5. oktobra dobila jasan deo dila od onoga što se desilo. Tako je. I oni se drže tog dila. Ja ne verujem da Rusiji odgovara, naravno, da izaziva nestabilnost ovde, ali mislim da... U čega bi odgovaralo kad bi prvi svetski rat je dobila kad je ovdje bila nestabilnost i 20 miliona manje. Mislim da odgovara čisto iz geopolitičkih, znaš, da bi se prosto, oni su evidentno u nekom tihom konfliktu sa nekim delom Zapada, znaš, ne zna se, sada Ameri ne vole što su Rusi sa Švabama, okej, znaš, nešto se prekomponuje. I činjenica je, i vidi se, brate, na terenu da brzina kojom je Crna Gora ušla u NATO, brzina kojom se forsira Makedonija u NATO, šta govori? Jel govori, čemu ta panika sad odjednom? A dobro, ali panika nije Rusija ih oterao. Ne vidim ja tu ovdje neku propagandu rusku o kojoj pričaju, niti imaju neke svoje medije, imaju jedan Sputnik koji ne... portal, nemaju ni jednu televiziju. Pa ne treba im puno, razumeš, zato što je ovde narod prilično naš podložan zbog toga raznim uticajima. Ta priča... Kamo sreće, ja ti govorim ko Rusov i kažu ću ti odmah, oni su najveće tvrdice i njih nema para i namjenje radi na svoj... Hoću ti kažem, nema ni jedne države na svetu u ovom trenutku koja stoji uz srpski narod u bilo kom smislu. Nema čak, znači nisam nažalost, nisam siguran da ima i nekog naroda, pa čak i kad ih ima, bio je sad slučaj sa Rumunima koji su pevali Kosovo, Srbija, a svi domaći navijači ćute na ovoj utakmici. Znači, možda imamo neke to kao Grci su nam braća, eto, odemo tamo na letovanje i tako, imamo neke narode s kojima smo bliski, ali sve ono što se dešavalo u prošlosti nastavlja u jako nezavidan položaj. Kako vi onda Savez za Srbiju kao neka alternativa, eto, ako ništa drugo, to je dobro što je ipak se spojila neka opozicija koja je različita po mnogim stvarima, ali su se spojile oko jedne zanimljive i dobre ideje koju ja kao patriote podržavam, zašto mogu sa Demokratskom strankom s kojim nemam mnogo dodira, to je da se naprave fer i pošteni izbor. Pa nije ti to sad je ovo normalna Demokratska stranka sa Lutovcem, nikad normalnija nije bila. Ok, ali imaju svoj program koji opet ideološki nije na mojoj strani. Pitam te, je li onda moguće da se taj pokušaj Saveza sa Srbije ostvari, da napravimo jedan put uređenu državu, evo nas dvojice su mnogim stvarima nesuslažu, ali sedimo i pričamo i ne hvatamo se za grlo. Dobro, naravno, mislim, ja redovno zato i gostujem, nije ovo prva nacionalna naša emisija i u suštini ja nikoga ne bih, znaš, fizički ugnjetavao, a nisam siguran da ima tvoj gledalaca koji me sada ono žestoko ne psuju i ne jebu mi sve po spisku. A pazi, i meni psuju i ovi drugi. Da, da, oni psuju, brate, ali nacionalni korpus je poznat po tome da voli da potegne i silu, razumeš? No, pazi, imao sam takve... A građanski korpus ne znam koju je silu ikada pominjao. Imao sam i takve, ali ajde... Ja sam prvi za pomirenje
nacionalne i građanske Srbije, jer mislim da je ta najgluplja od svih podela. Nema dve Srbije, nema ni tri Srbije, imaš samo jednu Srbiju. U toj Srbiji smo i ti, i ja, i on, i vi gledaoci. Mi smo svi deo jedne Srbije. Prvo Srbijanci, drugo Srbijanci, to je najdebilnija stvar koju sam ikad čuo i meni je najveća uvreda kada neko dođe pa mi priča da sam drugosrbijanac jer ne zna ništa o meni. Drugosrbijanci, verujem da se to odnosi na one koji su još 90-ih profesionalno radili za liberalno građansko-demokratske ideje, a ja nikada to se profesionalno nisam radio. Ja sve ideje koje sam imao su moje lične ideje i lični moji ideali. I ljudi ni ne znaju, ja sam anarcho-individualista. Dakle, u odnosu na moju ličnu filozofiju, nema tog sistema koji može da mi odgovara, jer ljudska vrsta prosto nije podobna da napravi neki normalan sistem. Prema tome, ja kao anarcho-individualista gledam da svoj individualni, svoj život i da svoju individu plasiram kroz date okolnosti. Gledam kakva je okolina, gledam kakva je sredina i kapiram koje su njeni najdalji dometi. I zato podržim Savez za Srbiju. Zato što sam vrlo pragmatičan u toj ideji. A Savez za Srbiju je u ovom trenutku jedina, dakle, jedina opozicija politička koja, eto, može da izađe neke izbore ili da nešto. Meni, ja bih sada morao da, zato ću se zaustaviti, ja bih sada mogu dosta da kenjam o Savezu Srbije. Pritom ne zbog Dveri. Ja sam sa Boškom stvarno do jaja, super nam je bio i u emisiji, baš ono, znaš, nemam tu vrstu ideološkog problema, jer mislim da je taj koji ima ideološki problem sa, evo to vidiš, ti imaš ideološki problem, da on ne shvata ukupnu, pa imaš to sa žutima, kao, iako su oni tu to, ja nemam to, zato što mislim da je ovo vrlo pragmatična stvar, da su svi na jednom zadatku, da smo svi mi na jednom zadatku, da moramo da podržimo vraćanje ove zemlje njenom demokratskom maksimumu. A ovo nije to. Pravnoj državi. Demokratski, da, ali da kažemo demokratski maksimum. Nikada ovde pravna država neće funkcionisati kako treba. Ajde da se ne ožem. To je meni ideal. Zato što smo pokvarena govna. A ne može. Tako ti je to. Pazi, Islanđani, izvini, su bili najgore Vikinzi, a sad imaš tamo svoj... Druže, znači ne možemo porediti. Ja sam se dugo ložio na to kako bi bilo cool da Srbija bude kraljevina, pa bi ljudi možda malo više volili ovu zemlju, pa bi možda malo više poštovali, možda bi malo pljuvali više po njoj, a onda mi je Srbijanka Turajlić, kad smo razmenjivali te ideje, rekla da, ali da bi bio takva kraljevina moraš da budeš protestant. Znači moraš da imaš drugačiju kulturu, drugačiju istoriju, drugačiji način gledanja na stvari. Znaš, ti kad odeš u Dansku, pa onda u Danskoj, pogledaj malo koje voze Danci automobile. Danci voze automobile stare 20 godina. Oni imaju one prikolice stare 30 godina. Sve im je čisto i uredno i vrlo su skromni. I vrlo su strogi u sprovođenju toga kako je. E, sad, mi pogledaj nas. Gle kakve naprednjaci voze ove automobile. Kako ko dođe na vlast, taj kupuje džipčine, daje ih nekim babama da ih voze. Razumeš? Široko, samo gradi kuće. Ne, gradi kuće. Pogledaj na šta liči Beograd. Beograd je metastaza ludila investitorskog. Znači, ti imaš... Da bi zabranio nove zgrade. Ne možeš da zabraniš, zato što mora da se... Ne možeš, moraš da opereš pare od kokaina koje valjaš. Pa nije dobro, to je suštinski problem ove zemlje, zato što je ona, ponavljam, duboko, mi smo hajduci inače, ali problem je u tome kada cela država postane hajdučija, kada je najgori hajduk onaj koji je na vrhu piramide, a niko drugi ne može da hajduči, razumeš, ili da se bavi kriminalom ili ne znam nija šta. Najgori hajduk ovde valja gudru i ti kad, mislim, da si ikad zapitao kako je moguće da kuća na 20 minuta od Beograda košta 10.000 evra, a ovde se zidaju zgradurine u kojima je kvadrat i dalje 2.000 evra, prazne. Ko tog zida? Otkud investitora? Ko su sve te čičekanje sa rumenim nosevima? Ko su ti investitori? Odakle njima pare da grade? Odakle njima pare da kupuju placere? Evo odakle im pare. Znači, kriminalac, narkobos, koji god daje, ima ih nekoliko, nađe nekog takvog dripca, nekog investitora, koji se zove proksi ili ti posrednik u tim istraživačkim mrežama i u tim podacima i onda mu kaže, ajde sada, brate, dobit ćeš lovu, gradi tu sa zgradu i daje tu sa zgradu, gradi tu sa zgradu i sad, pošto su pare od gudre ogromne, znaš, zato imaš puno zgrada. Neće se nikad zaustaviti to. Bilo je toga i pre, a sada je, brate, znaš, znači, nikada nije, treba videti isto i neke druge stvari, treba se zapitati
Treba videti da je, na primjer, državna trgovina heroinom prestala kad? Državna trgovina heroinom je prestala onog trenutka kad su ubijeni Duća i Kum. A vrlo brzo je počela šta? Državna trgovina čime? Kokainom. Znači, znaš, hoću da kažem da postoji, da. Nije država samo ono što se vidi i nije kriminal samo ono što se vidi. Postoji državni projekti, znači, znam iz druge ruke, da su Duća i Kum dobili heroin da ga valjaju i te pare su jednim delom vraćali državi. Dobili su države. Znači, razumeš? Ne verujem da se mnogo toga nešto umeđu vremenu promenilo, samo što sada je čak toliko očigledno da nemoj da se čudite ako samo čovjek pogleda spise sa suđenju Šarićima. Znači, vidit će nedostatak dokaza, ali može da se upozna sa načinom na koji se pere lova koja se obraće na svetskom tržištu narkotika. I da li su to neki kompleksi zgrada, da li su to neki, ne znam, Lupetan Belvili, da li su to neki Beogradi na vodi, ali sve praonica love. PKB i tako da. To ne smije da pomisliš šta će biti. Arapi, Beli. Nisu to Arapi, to znamo da su braća. Znam, zato kažem Beli, Arapi. Dakle, znaš, braća su sad kupila pola Beograda. Meni je to zastrašujuće. Znaš, ja se nadam da će ih neko zaustaviti, neko ovi vaši gosti što će da vešaju. Ja uvek prizivam, znaš, taj strani faktor. Znaš, nekako se nadam da će neko reći čekaj jebote, ovde se izlazi... Nikad stranac nije nikad domaćeno. Ne samo to, nego mislim da je njima i drago što je nama loš. Bukvalno zamišljam Angelu Merkel kako neki put pred spavanje ono, znači, možda čak i svršava u gaće, razmišljajući kako je Srbima pod Vučićem. Ne razmišljam. Da, neki put razmišljam. Razmišljam. Sladostrad, pošto je sada frka, možda se Putin neki put i seti, ali dobro, imam jedan uspeh u životu, to je Vučić. Ajde da završim, prekrasimo se sa misijom. Isto zašto sam te zvao sam te kao pisa. Sad je i sajam knjige i sve osam. Pa me zanima, da li je reality ubio kod Srba potrebu da čitaju kvalitetnu knjigu. Govorim reality, ta brza, reality je meni simbol za tu neku brzu. Malo si pitanje pokvario sa onim kvalitetnu. Jer, ajde da kažemo, da li je reality pokvario kod Srba želju da čitaju knjigu? Nije. Znači, nije. Čitanje knjiga je, možda kod mladih, znaš, ima i starih i mladih Srba. Srećom, mladih je malo i nema ih skoro uopšte. Tako da ovo što je ostalo, nas matorih, mi dalje čitamo. Znaš, čitanje je zdravo zato što ti mozak resetuje na fabrička podešavanja. Usporite. Ti čitaš sve vreme, evo ti pogledaj, imaš dve stvari tu sa kojih čitaš. Meni je ova jedna na avionskom režimu, ali ja je neprekidno čitam. Dakle, stvar je u tome da ti kada čitaš neprekidno gluposti, a to nije reality, to su, brate, društvene mreže, mislim da su one mnogo opasnije od realitija. Meni je Pink raštelovan, a Happy nije jer ponekad gleda Marića kako lupeta, nekad mu je tu Vučić. Dolaziš kod njega sada? Ne, rekao sam mu da kad me zvao poslednji put, rekao sam mu da neću dolaziti dok god je ovaj režim na vlasti zato što mi seče sve što pljujem protiv Vučića. On mi otvoreno i kaže pre emisije, moj majko, protiv Vučića da pričaš, sve ću ti iseći. I stvarno iseći. I zato ni ne idem, koji ću kurica. I lepo sam mu i rekao, i kada se bude smenio režim, siguran sam da će se Marić snaći kao urednik BK televizije, tako ga nekako vidim. I onda ću mu ići ponovo u goste, naravno, ne mogu se ljutiti toliko baš Marića, iako vidim da ljudi bacaju hejt na njega. Hoću da kažem da reality je, možeš da ne gledaš. Znači, ko bira da gleda reality, mislim, znaš, taj je stvarno retard, kontam da taj ne čita ništa, ma ima Informer čita eventualno, znači to je taj... Hoćeš jedno neke vici, znaš kako prepoznaš budala na ulicu? Šta, da nosi Informer? Pa da, mislim, Opazi, nije daleko od istine. Nije uopšte, ja se zapitam, znaš, opasno je to, jebote, pogledaš nekoga da drži Informer, znaš, taj je opasan, taj je opasan, jebote. Znaš, ima Pink, ima... silne televizije, ima sve medije i još mora da kupi Informer. Mnogo je opasnije, mnogo su opasniji od realitija na Pinku, ono, očigledno kupljenog Željka Mitrovića i uremljenog Peconija na Happy-u. Mnogo su opasnije te spavačke televizije koje se prave da je kao sve okej. Pre svih javni servis,
pa onda zatim prva, pa O2, pa čuveni Blic i tako dalje i tako dalje. Kurir, to će sad uskoro da bude državno. A hoću da kažem da je veći problem u tim medijima koji se drže nekog kodeksa u zemlji u kojoj više ne postoji nikakvi kodeksi, u kojoj je ono zvono za uzbunu treba da zvoni sa svakog medija. Znači to što neko pokazuje Đoku u Zadruzi 2 ili ne znam nija šta rade, a kontom da ne ide dalje od toga, to je stvarno nebitno, brate, razumeš, znači za ovo društvo i ne utiče na čitanje knjiga, definitivno. Znači, ja ne bih volao da oni koji gledaju Zadrugu čitaju moje knjige. Skoro su pitali repere šta vole da čitaju i Rasta je rekao da voli da čita moje knjige. Mislim, odmah mi je postao simpatičniji, ali znaš, ja kontam da ekipa koja gleda realitije ne čita knjige, ali da se knjige čitaju, eto dokaz je i ta moja knjiga koja je do sada prodata u preko 22.000 primjeraka za ovih godinu dana. Jel ti ne smeta ovo na internetu što se pojavljaju da ti... Smeta mi naravno, to ti ubija. Znaš, srećom pa ljudi i dalje žele da imaju knjigu, ali prodaja bi bila sigurno daleko veća da ne piraterišu. Taj ko pirateriše knjige, jebom mu ja mater i ovom prilikom, zato što, znaš, ja nisam rock zvezda da odem na koncert i da pravim koncert na kome ću da zaradim pare od karata, niti ću pravim majice Marko Vidojković, da od toga imam neku zaradu. Moja jedina zarada u životu je zarada od prodaje knjiga. Tako da mi jako smeta. Jako mi smeta to. I to, znaš, ono, i jebi ga, tome nema leka, to su isto tekovine modernog doba. Jedino što treba, to je da nekako napraviš knjigu koja će biti takav hit da će ljudi poželjeti ne samo da je pročitaju, nego da je i poseduju. To je slučaj bio sa Kandžama, to je slučaj bio sa Cvet crne kape su iste, to je slučaj sa Baš vam hvala, na primer. Ali neke druge knjige, znaš, urednik čim se pojavio 2014. znači posle dve nedelje je bio ispiraterisan. Pa jebo te, znaš, ono, stvarno ti dođe da se rokneš. Ali eto, sad, ajde, dok je sajam, nekada su sajmovi bili za mene drugačiji, jer sam bio autor sam izdata B92 i tamo pored mene nije bilo puno autora, bio Valjarević koji nije volao da dolazi na sajmove. Bleo sam na sajmu svaki dan, ceo dan. Imao sam te neke hit knjige, Kandže, Sve crven kape su iste, dolazili su ljudi, popisivao sam ih, nekako mi je sajam bio praznik, kao samo moj praznik. A sada je praznik mene i još 100 autora iz Lagune. Voliš da se družiš sa čitaocima? Sa čitaocima sam stvarno uvek cool. To je najlepši deo ovog posla, da ti neko napiše pismo da mu je super tvoja knjiga ili što se dešavalo, specifičan fenomen koji je počeo da se dešava, da je Baš vam hvala, da je ljudi čitaju, da se ljudi slikaju sa njom širom sveta. Znači, ako na Instagram ukucate hashtag je Baš vam hvala, možete da vidite preko 300 slika je Baš vam hvala na grobu Karla Marksa, je Baš vam hvala u Njujorku, je Baš vam hvala u Čikagu, je Baš vam hvala u Los Anđelesu, je Baš vam hvala u Kini nekoliko puta, ima dosta naših u Kini. Tako da... To je najlepše i naravno na sajmu dođeš, potpisuješ jedan sat, u mom slučaju dva put po jedan sat u petak od 7 i u subotu od 4. U kojoj hali? U petak od 7 do 8 uveče u hali 1 na Laguni, u subotu od 4 do 5 u hali 14 na Delfijima, dakle odmah iza. Čuli ste, gledalci, dođite. Svratite da vam se potpišem u knjigu, to je najbolje, slikamo se, potpišem, uvijek su mi čitaoci bili strava, ali ne i oni koji mi šalju svoje rukopise. Znači, zato što, znaš, ono, to onda i nije čitati, kao, brate, super si i sve to, evo ti pročite, ja sam napisao nešto super. Ja ne mogu da čitam, evo ovom prilikom možda neki nacionalno opredeljeni pisac ako me gleda pa hoće da mi šalje. Nemoj, brate, ako se ne znamo lično. Znači, ja nisam urednik, ja nisam kritičar, ja sam, brate, pisac. Meni se ništa ne sviđa skoro osim onoga što sam ja napisao. Znači, tako sam degeneričan, tako uglavnom pisci i funkcionišu. Prema tome, ja ću ti uvek reći da je sranje to što si napisao. A je lako pišeš ili teško? To te pitam, ajde, iz mog ličnog iskustva. Pa neke sam, znači knjige koje su autobiografske ili poluautobiografske ili koje su utemeljene na likovima koje znam iz svog života, dakle, sve do je Baš vam hvala, tako reći, su bile mnogo lakše za pisanje. Zato što ne moraš preterano puno
da odvajaš na maštanje baš svakog detalja, ali je baš vam hvala izmaštana, svi likovi su izmaštani, sve, svaki detalj, otišao si u popuno drugu zemlju u izmišljenju SFRJ. Znači, moraš da izmisliš... Izmišljena ličnost. Mičko ti je izmišljena ličnost. A dobro, da, ali on je stvarno epizodna, to je više parodija. I Mičko, a i Rambo. Rambo da, čak nisam ni menio nadimak. Dobro, do njega sam dobio dozvolu. Pošto se mi privatno ovako odružimo, ja odem ko njega u goste, tako reći, pošto on ne može nikuda ide u goste. Ali rekao sam im da i koliko kontam i on i ovaj njegov drugi kolega su baš srećni, pročitali su knjige, jako im se svidela. Ne znam da li je stigla do druga Mička, pošto s njim nemam nikakav kontakt i nikakve odnose. Ali ali oni su epizodni likovi, to je više omaž nekim likovima. Ja sam zamislio da zapravo kao neka jedinica za specijalne operacije u obliku JNA, u okviru JNA bi bila onako baš podesna. Kako bi tad jebali Kevu i to ovima ovde. Nešto, to mi je bilo zanimljivo. Ali mislim na glavne likove. Znaš, kada imaš oca junaka, znaš, svaki ćale koga sam ja pravio u knjizi je ličio na mog pokojnog ćaleta. Mislim, svaka Keva na moju Kevu, svaki, ne znam, dobro, braće nemam nikada, moju naziv su svi ono jedinci. Tako da mi je bilo mnogo lakše da pišem takve knjige, međutim, sada kada pišem, kad sam ušao u tu drugu fazu da radim tu naučnu fantastiku i da se bavim tom paralelnom Jugoslavijom, to ću raditi bar još jednu knjigu, daleko je teže. A posebno je teško kad si na bajonetima sa Vučićem. Znači, jebeš ga. Znaš, imam 43 godine, 11 knjiga objavljenih. Treba da pišem 12. I jako veliku energiju trošim na drkanje s tom budalom i sa njegovim kretenima koji nam jebu majku. Ali ja, znaš, drugačije ne bih mogao. Ja bih najviše volao da živim u zemlji kakva je bila pre, znači u kojoj mogu da pišem knjige, u kojoj mogu slobodno da ih promovišem. Ja od ove knjige, od 40 promocije koliko ih je bilo, samo dve su bile u budžetskim institucijama i to jedna je bila Šabac. Dakle, niko me ne zove. Znači, ja bih najviše volao da pišem knjige, da sviram gitaru kod žene u bendu i da se politiku bavim kad me neko nešto pita. Znači, kad me pozovu u neku emisiju ili da dam neki intervju za neke novine. A ne da se bavim politikom iz petka u petak u dobar loš zao, ali to je prosto jače od mene. Ne mogu da prećutim, da budem javna ličnost u ovakvom trenutku i da prećutkujem ono što se dešava jer me užasno nervira. Ne mogu da glumim da živim u normalnoj zemlji kada živim u zemlji strave i užasa. Tako da je jako teško pisati. Znači, ja još pišem pre podne, moraš da ustaneš i onda moraš prvo dobro da svariš gde si i onda da sedneš da pišeš i nikad ne znaš kada će ti i šta će te prekinuti u tom radu, da li će neko da pravi varene konferencije za novinare, da li će se dešava neki incident, da li će se dešava neko sranje. Ovo je zemlja permanentne, mi smo permanentno na ivici sranja jer je to način na koji vlast drži narod pokornim. Drži ga prikovanim uz televizor da vidimo koje će sredeće sranje za malo da nam se desi. A nijednom nikako sranje ne se desi. To stvarno ume, koliko god ti znaš šta se dešava, to te stvarno jebe u kreativnom smislu i jako je teško pisati u takvim uslovima. Razumijem ti, ja sasvim drugo radim. Nisam kreativac u tom smislu pisac, ali bavim se medije i sve to, ta napon, to stalno neka eksplozija do koje nikako da dođe, stalno visi nad glavom i nad mojim poslom. To nas i ubija. To i ubija ovaj narod. A plus ovo sam ti razumio, Izabela, ti imaš taj problem sa promocijom knjiga, ja imam problem da stavim reklamu normalno, da mi dođe čovek da se reklamira, odmah inspekciju popije. Ali imao sam i kad sam kretao i pre Vučića, ali kod ovog tek razbije. Isti je slučaj sa Dobar loš zao, kod nas niko ne sme da se reklamira, ako imamo lepu gledanost. Neće. A ljudi, evo, možete mene, ako mene podržavate, odnosno ovaj studio i centar, odnosno Srbininfo, imate tamo apel da preko PayPala nam pomognete i tako Dobar loš zao, ako podržavate Marka i njegove stavove. Bez alternativnih medija, da li s desne, leve strane ili bilo
nije ni važno s koje strane, važno da su alternativni i da su nezavisni. Ne znam gde je leva desa, znaš, meni ima levičara koje mene nazivaju fašistom, a ovi vaši, brate, ovi vaši su te katastrofa, razumeš, za njih sam komunjara, ono, ovaj, je bio i ostalo, znaš, do njih je malo teže dopreti, ali neverovatno je da se te, znaš ti, Teofil Pančić je davno rekao da mene podjednako mrze i levi i desni, znaš, neverovatno je da neko skupi toliko mržnje sa desne strane. Da, dobro, ima i koje i sa leve i sa desne i koje me cene, ali neverovatna je količina mržnje, znaš, da ti dobiješ, da popiješ istu količinu mržnje i sa Nove srpske političke emisije, tako je nekad bilo, sad smo cool, i sa Betona. Znači, ono, znaš, pojaviš se i probijaš i mrzeti i odavde i odavde. Ako imaš originalni stav, to je normalno bilo... Ja samo volim da imam racionalan stav, a ljudi vole da budu iracionalni. Onda kad im razbijaš njihovu iracionalnost, jer vole da se uhalupljuju u svoje usađene ideje, onda oni to ne vole. Ne znam, ja znam dosta ljudi koji su, ajde, s moje strane patriotski. Mi više volimo patriotski, da kažemo. Ljudi, na primjer, poput tebe, čak i onog Petra Lukovića, možeš da ga ne voliš, da se ne slažeš. Ja sa Petrom Lukovićem nikad ne bi seo na kafu. Ali cenim što je dosledan i korektan i to je njegov stav. Nikad nije folirao u tome. Ne znam, ja mislim da je malo u posljednje vreme, mislim... Dobro, on je podržao Vučića i to, ali... To ko uradi, ko podrži Vučića... Dobro, ali on je iz svojih načelnih stavova, ja sam razumio iz njegovih svojih načelnih, on je samo... Razumem, ali on iz načelnih stavova morao da provali prevaru. Zato i završio da je završio, da ne postoji više u medijskom svetu. Dao sam samo kao ekstremni primjer. Da, meni je žao prvog Pere Lukovića. Ali, teo sam s tim, poštuj, ja znam dosta ljudi, kao ne mogu da ga, za tebe, kao ne mogu ni jedan stav da se složim sa Marka, ali ga poštujem, ne folira, to si što si, nisi jedan dan jedno, jedan dan Siniša, drugi dan Mali, što bismo rekli. Ljudi moraju da shvate da smo mi svi istovremeno i partizani i četnici. U 2018. To je velika tema. Ne, to je velika tema i zato sam samo s tom rečenicom htio da završim, a ljudi neka razmišljaju na tu temu. Odlično, Šlagor. Hvala ti što si bio naš gost. Nadam se da hvala tebi. Ćeš opet doći. Evo, opet padaju cikere. Nadam se da ćeš opet doći. I volio bih neku debatu da napravim, na primjer, sa nekim drugim. Da bude debatna emisija, jer mislim da su prave emisije po meni ne intervjuje, nego debate. Može. Možemo debatovati. Ali u kulturnoj atmosferi, kao što smo i sad. A dobro, naravno. Ne, nervira me kao na RTS-u. A smo završili, ja? Nismo. Dođe na RTS-u i kao debatuje, oni pričaju i ne slušaju se. Daj, čovječe, pa da na RTS-u nema ničega. Koje debate, RTS ne postoji. Ništa. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije Medijske kuće Centar. S nama je bio pisac Marko Vidojković. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.